Joj, mi igrali u nas, bilo. Kako smo mi trenirali po 6 sati. I glavno mu da je on po 6 sati trenirao u Starkama. Rekao, muki bre, džigirica me boli kad te vidim bre. Koja tvoja košarka i danas bre? I koja danas i sutra za 20 godina? Pogledaj na šta liče ovi ljudi bre, to ko kamioni bre. Toliko se zainatimo da ja i dobri Dževad, Niha Đedović. Ajmo neko nađemo, izgooglujemo, sve nađemo od utakmice. Čoveče, na šta je to ličilo? 80. košarka. Sudi naš Matijević, a Matijević ima sat na ruci oko kačke. Zlatan sat ovoliki. Ovakav stomak, lakovane cipele, pantaloni, ovoliki sat. I on meri na ovo. Imaš slobodna bacanja, god ne ubaciš. Ima 3 i 4, on šutira. Kad prvo ubaciš, krenem se broji. No, dužno poštovanje, svi ti generacije, da jesti, on dribla, probaci kroz noge. Uo, hala, ustane, našu drže transparente, kao, ko je bolji, ovo je ono doba. Ne možeš upoređivati, on je stvarno bio vrhunski tog doba. To doba je bila drugačije doba.